I kao što su moje koleginice već najavile, izuzetno mi je zadovoljstvo danas da ugostim moju dragu prijateljicu, pre svega, i ponos Srbije, Tatjanu Jelaču. Tanja, ćao i dobrodošla kod mene u emisiju. Ćao, Jovana. Evo, prošlo svetsko prvenstvo, pa ti pravo kod nas u studio. 9. mesto, izvanredan uspeh, oboren nacionalni rekord. Tvoji utisci? Pa, moji utisci su da sam ja prezadovoljna ovom sezonom i uopšte celom godinom kako sam treninge odradila. Naravno, svetsko prvenstvo je bio neki cilj krajnji, znači poslednje takmičenje u ovoj godini. Spremali smo se, fokus je bio na tom takmičenju. Uspela sam da ostvarim ono što smo tamo planirali, a to je bilo ulazak u finale među 12 najboljih na svetu. Uspela sam u tome uz novi nacionalni rekord 62 metra i 68 cm. I šta da kažem, ja sam se u kvalifikacijama malo povredila i rame i lakat, tako da u finalu je rezultat bio malo slabiji, ali je bio dovoljan za 9. mesto, tako da sam ja prezadovoljna i mislim da je to sasvim u redu s obzirom da sam imala te povrede. 9. mesto nije sasvim u redu, nego 9. mesto sve tvoje vrlo zavidan rekord. Spomenula si povredu ramena, o čemu se radi? Ja tu povredu vučem već 2 godine. Bila sam u Mađarskoj na pripremama 6 meseci, morali smo spajamo 2 treninga u jedan, došlo je do preforsiranosti, tako da se javila povreda u ramenu i ja sam to lečila, ali smo morali da treniramo, nismo imali vremena da pravimo pauzu, tako da nisam uspjela dovoljno dobro da ga izlečim. U martu mesecu sam primila injekciju u rame, pauzirala sam 1 mjesec. Tu je bio problem kako ćemo uspjeti da se vratimo u trening i da dođemo do tog nekog visokog nivoa za svjetsko prvenstvo. Međutim, sve je ispalo u redu i uspjeli smo da vrhunac forme postavimo baš na takmičenju na kom smo planirali. Tako da evo, sada sam završila to takmičenje, imam vremena 1,5 mjeseca da se odmorim, ujedno ću da idem na terapiju i nadam se da za sljedeću godinu će to da bude u redu. Posle svjetskog prvenstva u Moskvi, uglavnom komentari okoline su bili kako Tanja dobro izgleda, koliko se popravila i tako dalje. Je li to rezultat treninga, pojačanih treninga, neke ishrane dodatne ili u čemu je, što? Pa evo, čujemo tebe, te komentare koji su sasvim super, evo, sviđa mi se da čujem da su pozitivni komentari. Naravno, ja sam prošle godine imala nekih privatnih problema i nisam toliko obraćala pažnju ni na ishranu, ni na trening, da kažem da sam davala 100% maksimum. Moram se da kažeš privatnih problema, verovatno gledalci znaju, imala si smrtni slučaj u porodici i to je sigurno uticalo dosta na tvoje treninge. Naravno, jeste, uticalo je dosta s obzirom da se to iznenada desilo. Međutim, nekako sam ja to prebrodila, naravno da će moj tata uvek da ostane u mom srcu i to je prosto tako, ali prosto moramo da se pomirimo sa nekim stvarima koje su prosto život. Ja sam, to mi se desilo 2-3 mjeseca pred olimpijske igre, gde naravno je bio veliki stres za mene, sve to. On je bio 2 nedelje u komi i to je sve naravno uticalo na mene i na moj rezultat i na moj trening uopšte. Tako da olimpijske igre ja sam još i dobro završila da sam uopšte otišla tamo s obzirom u kakvom sam stanju bila, ali eto, uspjela sam to da prebrodim, uspjela sam da se vratim na velika atletska vrata. Ipak ulazak u finale među 12 najboljih je po meni jako, jako dobar rezultat. Ako dobro ti spremi među 9 najboljih. Da, između 9 najboljih. Ja sam otišla tamo na 30. poziciji na rang listama. Nakon ovog takmičenja gdje sam osvojila 9. mjesto, pomerila sam svoju poziciju na 14. mjesto. To su među prvih 10 sve tu blizu u koplju. To nije neki veliki razmak, tako da se nadam da sljedeću godinu da ću da uđem u nekih tih top 10, što mi treba možda 30 cm i naravno da se nadam velikom plasmanu, a i rezultatu na evropskom prvenstvu koje je sljedeće godine u Cirihu. U tim momentima kada ti je bilo teško u životu, imala si veliku podršku, ja znam, i prijatelja i porodica i svojih najbližih. A ko ti je najveća podrška onako u životu što se tiče takmičenja, što se tiče karijere tvoje i uopšte? Dobro, mogu da kažem da je to moja majka, s obzirom da je ona bila sa mnom u svim tim teškim trenucima. Da, pozdravimo mamu ovim putem. Da, pozdravimo mamu, da. Zreli u ti komšinicu, Ljilju, Snežu. Dobro. Koji su kuća do nas i koji su isto također moja velika podrška. Mi smo svi tu kao jedna velika porodica. Prosto bodrimo se između sebe, evo, i kroz te neke teške trenutke prolazili smo zajedno i bodrili jedni druge i sve smo uspjeli nekako da prebrodimo i da
vratimo osmeh i na lice i da guramo dalje kroz život sve bolje kao i... A ti si se velikim koracima vratila na scenu. Da je, samo nadam se da ću još većim da dođem sledeće godine. Sada kad sredim to rame koje me je malo ometalo prosto u finalu, nadam se da će sledeće godine to već sve da bude kako treba, da ću da zalečim tu povredu i da ću moći da dam 120% maksimuma od sebe, gde to sada nije bilo moguće. Ja sam kompenzovala, bacala sam iz lakta koplje, što nije dobro nikako, jer sam odmah i njega povredila. To su veliki napori, tako da eto. Koliko u atletici uopšte sportu kojim se ti baviš profesionalno ima odricanja u životu? Ja znam da vi imate neki poseban režim ishrane, i je li to tačno ili su to samo priče? Pa nisu priče, svako od sportista mora da ima poseban režim ishrane, u zavisnosti sve kome šta treba, koja je disciplina, ne može ni svako isto da se hrani. Uz to postoji dodatna suplementacija koju sportista trebao bi da koristi. Mi se svi trudimo i težimo oko tome da dođemo do toga da ispoštujemo sve to što nam lekari kažu, ali mislim svi smo mi ljudi, uvek tu postoje neka odstupanja i da ćeš ti izaći sa drugarima, pojesti sladoled, pojesti picu, što možda ne bi trebalo, to jest ne bi trebalo. Znači sledeći put kad dođeš kod nas u gosta, mi ćemo ti spremimo jednu voćnu salatu sa bananama, poslom to sam čula da vam je omiljeni specijalitet. Pa vidi, imali smo te neke pripreme gde smo morali da pod hitno skinemo kilažu. Ceo mesec je bio produžen tome da vikend smo dobijali samo banane da jedemo, ti to najbolje znaš. Tako da mislim da sam sada kilažu dovela do negde, ne perfekcija, ali trebalo bi da skinem još nekoliko kila, ne tim tempom i ne izgleđivanjem i ne nikako samo bananama. Prosto treba malo samo korigovati ishranu i to sve dođe na svoje. Da se ne vraćam na neke prethodne tvoje postignute rezultate, svi koji prate tebe i tvoju karijeru znaju šta si sve postigla do sada. Htela sam ti pitam, kada si ti lično bila najponosnija na sebe? Pa evo... Je li to možda, sada ovaj moment ili? Pa ne, nije možda sad ovaj moment. Jeste, naravno, s obzirom da sam imala težak period iza sebe, da sam se vratila, to mi je ono dodatni motiv za dalje. Ali nekako gde sam se ja najviše onako lepo osjećala, to je bilo u Novom Sadu, Evropsko prvenstvo 2009. godine, gde mi je cilj bio zlatna medalja, što sam i ostvarila. Moje takmičenje je bilo poslednje na tom takmičenju i poslednje proglašenje pobednika je bilo moje, gde se svirala naša himna u Novom Sadu, tako da nekako pred svojom publikom, pred mojim dragim ljudima koji su došli tu da me bodre, to mi je nekako bilo ono za mene lično u mom sećanju najlepša stvar koja se desila do sada. Neću te pitati za najteži moment, to smo već otprilike malo pre apsolvirali. Htjela sam da te pitam nešto, obećala sam te neću te pitati, ali moram. Da li možeš našim gledalcima evo da ispričaš za kraj ovog našeg razgovora jedan mali, da kažem, incident koji ti se desio toku snimanja jedne emisije? Pa dobro, ajde, neću vas spominjati koja je emisija u pitanju. Uglavnom bio je neki jutarnji program gde mi je voditelj dao kukuruz i rekao mi, ajde, demonstriraj pred svima kako se baca koplje. Ja sam ga onako začuđeno pogledala i pa dobro, i uzela sam taj kukuruz i bacila sam ga u publiku, gde je voditelj malo ostao onako zaprepašćen, ali počeo kasnije da se smeje. Nakon toga, kada je emisija završena, emisija je naravno išla uživo, pa nisu mogli da iseku taj moment. Mama me nazvala, dobro dete, šta radiš tamo? Eto, to je onako nešto što je tebi verovatno bilo najsmešnije. Jeste, moram da priznam. Neću te još puno daviti. Htjela sam samo da te pitam, pošto se profesionalno baviš ovim sportom, za sve ove naše mlade generacije koje počinju da se bave nekim sportom, da li si želela i htjela u nekom momentu da odustaneš? I ako jesi, šta je to što te je navelo da nastaviš dalje da treniraš? Dobro, svi imamo mi teške momente i svi mi ponekad hoćemo da odustanemo od nečega, ali prosto kad se glava smiri i kad sačekaš ujutru i vidiš da... Koji su to momenti? Ti to bude dosta treninga ili u čemu? Pa ne, može da krene to da ti bude dosta treninga, tipa da se krenu povrede jedna za drugom, kao što se meni desilo sada pred svjetsko prvenstvo dve nedelje, da me je bolelo rame, da me je bolelo koleno, da me je bolelo lakat, i onda odeš na trening, ne možeš da odradiš 100% maksimum ono što si ti zamislio i što ti misliš da si spreman da možeš da uradiš, prosto ne ide, dođu takvi dani da ne ide i onda nekako malo posustaneš, ali... A čim ti u glavi svojoj
se smiriš i odlučiš da je to ono što tebe čini srećnim, da ti to želiš da radiš, da je to ono što ti voliš, između ostalog da je to tvoj posao, prosto prebrodiš sve to sam sa sobom i nastaviš dalje i onda sve izađe na dobro. Znači ipak ta ljubav prema sportu. Ljubav prema sportu najviše. A koliko uopšte naša zemlja Srbija ulaže u sportiste? Koliko imaš podršku uopšte od naše zemlje? Pa ja moram da kažem da imam jako veliku podršku u posljednjih par godina, pogotovo sad nakon ovog rezultata. Ranije su pripreme bile po Srbiji kampovi sportski, međutim oni su prepoznali u nas par neke talente i oni su počeli malo više da ulažu u nas. Mi smo imali pre dve godine pripreme mjesec dana u Južnoj Africi, pa smo išli na Kipar, pa na Tenerife, pa smo to sad ove godine sve ponovo ponovili. Znači ipak oni se trude i ulažu u nas i odvajaju ta neka sredstva kako bi nama izašli u susret, kako bi nam pomogli. Sad su mi obezbedili da mi se kupi nova oprema, nova koplja, što dugo godina unazad nisam imala priliku da dobijem. To su konačno završili, tako da se nadam da u sljedeću godinu ulazimo spremni i sa opremom i bez povreda i sa finansijski stabilni. Drago mi je da čujem da je situacija takva. Poboljša. Meni je izuzetno zadovoljstvo što si bila moj gost danas. Nadam se da se uskoro vidimo ponovo, možda sljedeće godine si u Cirihu, je li tako, da. Na Evropskom prvenstvu. Ja te želim puno sreće, puno uspeha u daljem radu, u daljim treninzima, pa ti čim nešto malo još osvojiš, dođi kod mene, bit ću mi zadovoljstvo da razgovaram s tobom na ovu temu. Hvala ti još jednom što si bila moj gost.